Tokom pauze za reklame u sinoćoj emisiji nominacije, Maja Marinković je otišla do garniture gdje je krenula da plače. Lepi Mića je ovo video i prišao da je posavetuje. On je znao da je razlog njenih suza Marko Janjušević i Anjuš. Nemoj da plačeš, nemoj. Smiri se, nemoj da te vidi da plačeš. Nemoj kada budeš pričala da plačeš slučajno, savjetovao je Lepi Mića. Neću, rekla je Maja i obrisala suze.